Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo stepenovanje kompleksnog broja i primjenjivat ćemo Moivrovu formulu. Dakle, imamo neki kompleksan broj koren iz 2 minus i puta koren iz 2, to trebamo da stepenujemo na 20. stepen. Za početak mi znamo da u opštem slučaju kompleksan broj možemo da napišemo kao x plus i y i da ga prebacimo u trigonometrijski oblik po formuli r puta kosinus fi plus i puta sinus fi, pri čemu nam je r jednako korenu iz x na kvadrat plus y na kvadrat, a fi je jednako arkus tangensu od y kroz x. Mi ovdje imamo u zadatku kompleksan broj koren iz 2 minus i puta koren iz 2, a znamo da je u opštem obliku kompleksan broj je x plus i y, znači nama će x biti jednako korenu iz 2, a y će biti jednako minus koren iz 2. Ajde ovako, ako mogu da ga obeležim. Znači x će biti jednako korenu iz 2, a y minus korenu iz 2. Ajmo da nađemo r. R će nam ovdje dalje biti jednako korenu iz, pa primenjujemo ovu formulu, x na kvadrat, to je koren iz 2 pa na kvadrat, plus y na kvadrat, to je minus koren iz 2 pa na kvadrat. R će biti jednako, ovdje koren i kvadrat može da se eliminiše, ostaje samo dvojka plus, a ovdje bukvalno kad imate ovo da se kvadrira, to je kao da množite minus koren iz 2 puta minus koren iz 2, znači kao da ste ovako pomnožili, a to je zapravo jednako dvojci. I imamo da je r jednako korenu iz 4, odnosno r je jednako 2. Dobro, ajmo sad da nađemo i fi. Fi će dalje biti jednako arkus tangensu od y kroz x. Fi je jednako arkus tangensu od y nam je minus koren iz 2, x je koren iz 2, možemo koren iz 2 i koren iz 2 da skratimo sa koren iz 2, gore ostaje 1, dole 1, dakle fi jednako arkus tangensu od minus 1, pošto ovo 1 kroz 1 je zapravo jedinica, znači fi jednako arkus tangensu od minus 1 je minus pi četvrtine. I dobili smo koliko nam je i fi, i sad to ovdje menjamo, znači imamo za početak koren iz 2 minus i puta koren iz 2 je jednako, menjamo pomoću ove formule, r nam je, dobili smo 2 puta, sad pišemo kosinus fi, znači ja kažemo da ovu formulu ovdje, hoćemo napišemo, r nam je bila dvojka, onda imamo kosinus fi, fi nam je minus pi četvrtine, plus i puta sinus također od minus pi četvrtine. Sad je potrebno ovo da dignemo na 20. stepen. To dižemo na 20. stepen primenjujući Moivrovu formulu koja kazuje da ako imamo r kosinus fi plus i sinus fi, pa želimo to da podignemo na neki nti stepen. To se radi tako što ovo r podignemo na nti stepen, a sa tim n množimo ove argumente za kosinus i za sinus, znači bit će to jednako kosinusu od n fi plus i sinus n fi. Nama je u zadatku to n jednako 20, možemo i ovdje da napišemo i primjenjivat ćemo tu formulu, dakle imamo koren iz 2 minus i koren iz 2 pa na 20, da će biti jednako r nam je 2, n nam je 20, znači bit će 2 na 20 puta kosinus od n nam je 20, znači bit će 20 puta fi nam je minus pi četvrtine plus i sinus od n je 20 puta fi je minus pi četvrtine. Sad samo to malo da sredimo, znači imamo 2 na 20 puta, ovdje možemo skratiti 24 sa 4, ovdje ostaje 1, ovdje 5, pa kad peticu pomnožimo sa minus pi dobije se minus 5 pi, znači imat ćemo da je to kosinus od minus 5 pi plus i sinus, slična situacija i ovdje skratimo ih sa 4 i dobijemo da je to jednako sinus minus 5 pi. To je sada dalje jednako, znači ako nacrtamo trigonometrijski krug, ovdje nam je 0, ovdje je pi, pa kad
nastavimo dalje da se krećemo, ovde je 2pi, pa je ovde 3pi, znači ovako krećemo se po krugu 5pi i tako dalje. A ovaj takođe, i to je kad idemo u pozitivnom matematičkom smeru, ali takođe kad se krećemo u negativnom matematičkom smeru, znači ovde će biti 0, a ovde će biti minus pi. Takođe tu će biti minus 3pi, minus 5pi i tako dalje. Znači to je ova tačka i u njoj tražimo sada i kosinus i sinus, 2 na 20 prepisujemo puta, kosinus je tu minus 1, dakle bit će da je ovo kosinus minus 5pi je zapravo minus 1, jer je to isto što i kosinus od minus pi, odnosno kosinus od pi, odnosno kosinus od 180 stepeni plus i puta sinus od minus 5pi, isto što i, da kažemo, sinus od minus pi, odnosno sinus od pi, to je sinus od 180 stepenja, to je jednako nuli. To je sada dalje jednako 2 na 20 puta, ostaje nam samo minus 1 u zagradi, ovo plus i puta 0, nema potrebe se piše, samo nam ostaje da ovo izmnožimo, minus 1 puta 2 na 20 je minus 2 na 20 i to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog zadatka, ne zaboravite da lajkujete ovaj naš video i da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u nekom narednom videu, pozdrav i sve najbolje!